Na Badnje veče se po starom srpskom običaju ne ide u goste. Na Badnje veče se okupljaju samo bliski ljudi, porodice. Opština Palilula u svojoj porodici ima 15 sela, jedno od njih i među najvećima je selo Lalinac. Predsednik opštine Palilula Boban Đunić je zajedno sa meštanima ovog sela ispoštovao sve običaje ovog pravoslavnog praznika. Od osvećenja stola i đakonija na njemu, pripremljenih za Badnje veče, do paljenja badnjaka i darivanja dece kojih je na ovom okupljanju na zadovoljstvo svih prisutnih bilo najviše. Gospodine Đuniću, zašto ste baš odabrali Lalinac? Nisam ja odabrao Lalinac, već su ljudi iz Lalinca odabrali mene. Dakle, Savet građana na čelu sa Ljubišom Kostićem je pozvao da budem večera zajedno sa njima. Sutra je najradosniji hrišćanski praznik, pravoslavni praznik i ja sam večera sa njima. Drago mi je da je ovoliko dece, ja sam zaista iznenađen da je puno dece bilo večeras i što tiče mene lično, srce mi je puno jer smo uglavnom svoj deci iz naših susreti podelili paketiće, a ona deca koja nisu dobili paketiće imaće i mogućnost da idu na jedan dan izlet na Koponik. A ono dete koje je izvuklo paricu? Ono je i dobilo paketić i ići će na Koponik. Puno je naroda, verujem da vam je lepo večeras ovde jer vidim da je i ljudima lepo. Pa drago mi je, kažem. Svakako ljudi na funkcijama moraju malo se spustiti u svoju bazu da budu sa građanima, sa komšijama, sa svojim prijateljima, da ne naprave taj neki, da ne kažem odgon, nego da ne naprave taj vakum sa ljudima. I ja sam zbog toga večeras, ja sam sinoć bio u Novom selu sa svojim prijateljima, večeras sam ovde u Lalincu, za Srpsku novu godinu vratno ću biti na nekom drugom mestu, bit ćete pozvani da budete sa nama. Meni se čini da je Badnje veče lepše u selu nego u gradu. Naravno. Pa puno đakonija, tu je islama, tu su naši srpski običaji i ja se osjećam ugodno sa svojim građanima. 10 godina palimo badnjak svake godine, ali sada ove godine je više opština Palilula organizovala i više opština Palilula pomogla na čelu sa Bobana Đunića i zato su meštani sela Lalinca zahvalni Bobanu Đuniću na svoj doprinos mestnom savjetu i selu Lalinca. Brine li predsednik Đunić i drugim danima o vama osim na Božić? Jeste, imali smo dosta i akcija, Lalinac je veliko selo i imamo negde oko 500 domaćinstva. Od tih 500 domaćinstva sigurno je 100 domaćinstva koji su staračka domaćinstva. I onda opština Palilula preko Doma zdravlja organizuje preglede, medicinsku pomoć koju isto i to mnogo ljudima znači. Drugo, i fudbalski klub na nivou opštine Palilula, opšte zbog Bobana Đunića i zbog opštine Palilula. I tako se održava. Reko smo, o prazniku se najviše raduju deca. Opština Palilula je ovom prilikom bila Božić bata i decu darivala poklonima, a djevojčica koja je lomljenjem pogače izvukla novčić, ići će i na jednodnevni izlet na Kopaonik. Kaže, izvukla si paricu, jesi srećna? Da. Šta kažu, ko izvuče paricu, šta se događa? Ide se na Kopaonik jedan dan. Jesi bila nekad na Kopaoniku? Ne. I voliš da odeš? Da. Kaži mi, jel voliš ti i Badnje veče i Božić? Da. A što voliš? Pa idemo jedni ku drugi za Badnji dan. Iskršimo badnjak, stavimo u šporet. Dobijemo poslastice. Jel se raduješ ovom paketiću? Ne. Šta ima unutra? Trička. A kaži mi, voliš li ti Božić i Badnje veče? Da. Šta najviše voliš? Pa da si igram sa bratom. Ali na Badnje veče šta najviše voliš, šta te najviše raduje? Pa raduje me kad dođem ovde i ja idem na veronauku i volim da slušam popa kad priča molitve. A kući tvoji, jel spremaju Badnje veče? Da. Šta je tamo lepo na Badnje veče? Pa kad bacamo seno po sobi i orahe, pa kad pijućemo. A, jel to baka kaže? Ne. Moj deka. I šta je još lepo na Badnje veče? Pijućete po sobi, ima li još nešto što ti se dopada? Bakina, kako se zove? Bakin kolač kad napravi. Dobar. Mami, mnogo lepo pravi. A kad lomite pogaču, voliš... Ja najčešće izvučem paricu.
Lepo je kada se ljudi okupe, posebno kada se okupe dobrim i lepim povodom. A šta ćeš bolje od Badnje večeri koja je uvodu najradosniji praznik, dan Hristovog rođenja. Kaže se da ljudi treba jedni drugima da se nađu i u dobru i u zlu. Opština Palilula je ovoga puta sa svojim sugrađanima bila u dobru, a nađe se ona uvek i kada u Lalincu i drugim selima ima i problema. Da ih svi zajedno sagledaju i reše. Samo tako može da se živi, kako sveštenik reče, u miru i slozi. A toga se valja setiti i drugim danima, ne samo na Badnje veče i na Božić.